koje na kraju vidimo da sve ovo izgledaće vrlo lepo, međutim zaista smo imali puno problema oko rešavanja imovine. Evo, pomenuli ste ovu šupu ovde koja je bila rak rana, juče smo se konačno sa vlasnikom dogovorili, uklonio je, tako da dobijemo sad jednu dobru upravu sa obećajnicu. Bilo je ovde i optičkih kablova koje smo rešavali, instalacija vodovodnih kanalizacionih mreža, znači jedna jako zahtevan objekat. Danas radimo kabujući sloj asfalta i praktično bit će saobraćajnica puštena u funkciju onako kako valja. Ostaje da se uradi još nešto oko trotoarskih površina, postavljanja bekato ploča, rasvetu trebamo da pustimo, delom jeste, delom treba da bude puštena ovih dana i očekuje nas od ponedeljka da izvršimo i horizontalno obeležavanje, to znači ove bele trake koje trebaju da se postave oko usmeravane saobraćaje, onda će biti zaista jasno. Naravno, ovo je drugi kružni tok u gradu, malo ima razlike, ovo je malo postupno, sigurno će trebati vremena našim sudionicima da se prilagodi, da naučimo kako da se ponašamo, ali verujem da će biti vrlo jasno kada krene saobraćaj.